udaraš odmah. Andy, nisam ja kriva da nisi ništa dobio. Razumem da si ljubomoran i da mi zavidiš, ali moraš da se smiriš. Emma, imam ideju. Jesi li sa mnom? Pogledaj. Šta to radiš? Pusti me odmah. Joj, sva sam se isprljala. Šta je to? Možda bi trebalo da povučeš? Shvatio sam, to je moja hrana. Pa, gde je? Čekam. Počinje. Pogodio sam. Dobio sam i jažele. Super. Čestitam, Andy. Gotovo, ne mogu više. Prestanite, dosta. Neću više. Stop. Pomozite mi. Neće da stane. Izgleda da ću morati da prihvatim to i da čekam. Bojite se svojih želja, mogu da se ostvare. Ovo je baš smešno. Ne vidim ništa. Stvarno je ukusno.